I tako je meni Marksov zakon viška vrednosti bio jasan u negde četvrtom, petom razredu, a kada sam Marksa prvi put počeo da čitam sa 15-16 godina, kasnije znači, na fakultetu kao kapital, kao predmet sam imao, meni je sve bilo jasno. To s jedne strane, ta ekonomska zdrava porodična atmosfera rada štednje. Znači, to je ono što je krasilo to doba u odnosu na danas neoliberalni kapitalizam gde se ismejavala štednja i gde recimo danas preko 78% Amerikanaca recimo ne može niko ništa sa podacima iz februara, ne može niko ništa da uštedi. Jednostavno. E štednja je tada, šta znači to, posle mi je mnogo pomoglo u svom profesionalnom radu kao bankar, nisam sanjao da ću biti bankar, znači uvek imaš pare. Kako? Pa ako imaš 100 dinara, 50 dinara štediš, a 50 dinara trošiš. Znači 50 dinara su, ne znam, pogačica, ne znam, dve čokoladne bananice i tačka. Znači tako da to je bio načelo mojih stari koji su jednostavno tako funkcionisali, to je bila najbolja moguća ekonomija i oni su u tom kamenu sve stvarali. I onda ono što je jako važno, ja sam odrastajući, recimo đeti ja još manji sam bio, možda imao 4-5 godina, mi odemo ujutru rano, recimo oko 5 sati, odemo iznad naših kuća u ta brda gore i onda to se zvalo krčenje. Znači, klečimo i da bi u toj nekoj kraškoj maloj dolinici vadim gde on pronašao izvor neku žilu vode, mi onda to klečimo i onda kamen jedan po jedan, te male kamenje i kamenje čistimo da bismo recimo dobili, ajde da kažemo, da bismo dobili recimo 2 ara, nama treba jedno sigurno do 10-12 dana da to očistimo, da to na vodi, tu vodu sprovedemo i onda vozimo sepetama od ozdo, gonimo, kako se kaže, sa magaradima đubre, ovčije đubre, đubar, koji je, mislim da to najbolji mogući đubar za ovaj povrće. I onda to posle, ne znam, nekoliko dana gonimo đubar od staje, krave, konja, magareta i tako dalje. I onda na posle neki novi 15 dana kad se tu zasade povrće, paradajz, to je nešto neverovatno. Znači, to je prosto nešto neverovatno. To je bio najbolji mogući paradajz koji je postojao i ostalo sve. Eto, tako da, a u Zemunu gde sam odrastao, moji su znači, bili u toj radničkoj koloniji B, gde je bilo 17 malih sobica, gde smo svi tako živjeli, ali ono što je bilo fantastično, naravno, toalet je bio napolju, napolju je bio voda, ali ono što je bio, i to su ono interesantno, znači bili su sve nacije, bile su sve vere, jer su dolazili ljudi, nemam pojma, recimo, ne znam, iz Zenice, muslimani koji su zapošljavali u Zmaj, kao Zmaj je bio najveća fabrika poljoprivrednih mašina u Jugoslaviji, pravila je godišnje, imala je negde oko 4,5 do 5 hiljada radnika i pravila je godišnje oko 1800 kombajna. Moj otac je bio mašin bravar, pa se napredovo ka mašinsko tehničaru, i a moja majka je prala dresove Zmajevih tada fudbalera dok se nije zaposlila kao čistačica u JAT. Tako da je to bilo presudno koje je uticalo na mene, znači poštenje, rad i naučio sam sve da radim, ništa mi nije teško, ni dan danas. Sedmostruki sam udarnik na radnim akcijama. U vojsci sam bio najbolji u vojsci iz prostog razloga što meni vojska uopšte, meni je vojska psihički teško pala jer sam video da će to da se raspadne, ali što se tiče fizičkih radova, do dan danas jednostavno smatram da u vaspitanju treba da se u školama obavezno letnje, kao što smo ja otišao na radne akcije, otišao sam na radne akcije da vidim, pošto sam iz čisto srpske sredine, koja vodi, znači, apsolutno kod nas sve Srbi u mojoj toj familiji, i onda kad sam ja to počeo da izučavam, znači, to su taj ogranak jedan Srba koji su nakon Kosovske bitke
krenuli gore jedni su se zadržali, otišli ka skadru, pa ta grupa je posle 1104. godine se prebacila ka Sarajevu, pa ka Drvaru, a ova grupa jedna išla tom linijom, a i kako uz obalu Dalmatinsku, došla do Splita, pa od Splita se gore do Knina i tu se naselila i onda od Knina neki su išli u Liku, neki kasnije gore u Slavoniju, ali uglavnom moji su tu, znači, jako dugo i nažalost sve što se desilo, ja sam 95. godine to izgubio i od tada nisam otišao tamo, jednostavno odrastao sam, imao sam najlepše detinjstvo jer sam odrastao sa tim ljudima od 1880. do 1903. pa ovo sve ostalo su bili za mene i stričevi i moj otac koji je bio 32. i tako dalje su bili ljudi od kojih sam dalje nastavio da učim, ali taj period života je presudno uticao da ništa ne može da dođe bez truda, rada, poštenja, odricanja i ta moralna vertikala je bila ključna u našoj porodici i to je na mene uticalo do dan današnjeg. Znači, ovo je 39. u julu ulazim u 40. godinu biznisa, znači bankarstva, financija, privrede i svega ostalog, da kucnem u drvo, znači za tih skoro 40 godina nisam imao ni jedan privredni prekršaj. Ni ovde, ni svetu, poslovao sam, imao sam preko 27 kompanija po čitavom svetu, na zapadu i na istoku najviše, i znači ni jednog, evo do današnjeg dana, znači nisam imao ni jedan privredni prekršaj, jer sam na poslovanje, biznis gledao na isti taj način kao što su moji stari gledali, a to je, i to prenosim dalje ljudima, kojima, evo u subotu ćemo imati besplatno, držimo 20 ljudi financijsko opismenjavanje, jer jednostavno mislim da su ljudi potpuno financijski nepismeni. Našao sam, pošto ja preko 100 sajtova financijsko-ekonomskih i ovih naučnih pratim, i onda sam našao da je 48% Švajcaraca prema institutu jednom iz Berna, 48% Švajcaraca je potpuno financijski nepismen. Kad sam to čuo, kad sam to video, sam rekao šta onda za nas da kažemo. Ja sam se smatram da treba vršiti opismenjavanje naroda u svakom pogledu.